tvoja farma je pored puta, da tako kažem, na izvolt i da nisu psi? Pa, farma bi bila kao samoposluga, a ne farma. Imao si slučaje? Pa kako ne, dolazili su tu i migranti, i razni ludaci, i lopovi, imali smo razne situacije. I svakodnevno imamo razne situacije. Narod je toliko loš i nekulturan i nevaspitan da nema kraja. Bode im oči sve ovo što radiš. Ti si od jutra do mraka ovde. Mnogo toga što je urađeno, uradili ste ti i tvoj otac. Tako je. I ni iz čega je napravljeno, da tako kažem, jedno izuzetno bogatstvo, ne kroz novac, već kroz sve ono što si uradio, uz napomene da planiraš da iskoračiš dalje, i već si, koliko si mi pričao u razgovorima sa poznatim naučnicima. Pa tako je. Planiramo da napravimo jedan veliki korak u budućnost što se tiče ovčarstva. Možda ću ja da ostanem i jedini pastir u našim krajevima. Kažem pastir. Pastir, farmer, kako god. Ja sam u sistemu organske proizvodnje, bavim se proizvodnjom organskog mleka i mesa. Ali planiramo to da podignemo na malo viši nivo kroz oplemenjivanje sadašnje rase i da ubacimo tu malo inovacije i malo bolje i plodnije rase sa većim indeksom jagnjenja, sa jačim prirastom i naravno što se tiče mleka, da bude to daleko više nego što je sad. Tu ćemo da stanemo, ne bih da otvaramo priču do kraja, jer su ideje zaista izuzetne. Ti planiraš da još nekim vlasnicima tu u Pirotu, odnosno u okolini, ponudiš saradnju, tako da ima vremena, sačekat ćemo, pa ćemo, kad budeš smatrao da je to već krenulo, tada ćemo razgovarati. Da. Važi? Važi.